Da! Bro! Ves. Bože, bo te ovo mora zabeležiti. I kola 19. Ovo ide na YouTube, bato. Nema, bato, kokain. Kakav kokain, bato, jo. Dajte meni, bato. Ovo je jedno s mladim majki. Ovako veliki reći. Anđo, ti si mnogo lepša preko telefona. Ej, sad trenutno odbija. Čekaj, u treću ćeš profi da zavija.